Gle, to je Danko. Koga nosiš ovog puta, Danko? Nosi malog pandu. E, molim te, nemoj da ga odneseš medvedu. Naravno da neću. Ništa ne brini, mali. U sigurnim si rukama. Miki, ovo si ti naručio? Ne. Upoznajte malog pandu. Pa da ga zadržimo, Miki. Baš je cool. Ne može. Moramo ga vratiti kući. Ali, gde mu je kuća? Njegovi roditelji žive daleko na jugu. Moramo smisliti plan. Prijatelji, mi smo savršen tim. Grote poleti, spasi pandu. Preći ćemo mora, velike pustinje i osvojiti ceo svet! Ahaha, nema oklevanja! Tu je čuveni kineski zid! Malo na levo! Sad baci! Samo sekund! Pogledaj! Razdvojimo se! Ostajem ovde, fanovi žele da čuju moje priče! Ej ti, produženi hot dogu, pusti ga na miru! Prijatelji, tad sam shvatio, ko vas ne zna, skupo bi vas platio! Zanimljivo!